I love it! What is up, drugari, i dobrodošli u Totally Accurate... U Totally Accurate Battle Simulator, yeah! Nastavljamo tamo gdje smo stali, Bing... Big Confusion! Ili kako ja volim to da kažem, Confused. Tako da igramo veliki Confused, drugari. I prvo što je najbitnije, svi znamo za sada, ja kao general Napoleon Bonaparte imam... Ovo sam ja, ovdje upravo sam stavio sebe. I ja kao general imam da predvodim vojsku. Ima da stavimo, protiv ne znam koga igramo, ali ima da stavimo 2-3 minotaura. Imamo pare samo za 2, izgleda da nam je budžet opao, tako da znate, nije strašno. Ima da radimo s onim što imamo, ali Bulldog je dobar. Mislim Minotaur. Da, Minotaur. I također nam trebaju archeri, o ja, puno archeri. Taktika na nivou i onda nam treba neko koji ima da štiti našeg kralja. Ovaj bard je beskoristan, njega ne bih stavio ni Miloša da štiti. Halfling! Hobbit! Ovo je, pazi sad ovo, drugari, ja više ne trebam... Ovo je postaje smešno koliko je lako. Mislim, pogledajte ga, ovo je već pao u nešest. Ne znam. Jel ovaj skoči i ona njega? Jep. Da, ovi završavaju posao. Nisam ni znao da su Minotauri ovako dobri, ko bi rekao. O ne, jedan je pao. Nije pao, to je bio fake attack! Bitch! Ja, pogledajte našeg. Pogledajte ga, oh lord! Help me! Imamo 6000, zar su toliko dobri? The king! Hail to the king! I onda nam treba drugari. Treba nam dva valkajera. Valkajera, naravno. Koga nismo iskoristili? Bravlera. Mislim da smo sve vojnike iskoristili za sada, zar ne? Longshape, Jarl. Da, sve vojnike smo iskoristili. Sve smo ih probali. Oh my god, ovo ima da uspe. Ovo ima tako da bude epic i da uspe. Archeri. Archers! Shit, moram da izbacim nekog, treba mi king! Ja sam potreban na polju. 3 kinga su potrebna na polju. I 4. king je glavni king, ali to sam ja u stvari. Oh my god, ovi bacaju stvari. Ovi drugari bacaju poizone. O ne, drugirali su mi drugari Valkajra. Ali nema brige. Kralj se probija! Kralj je jako polako, ali stiže. I ubi uspoj... Uspeo je da ubije svog. Svaka muda sapleo se. Da, kralj se sapleo. Pogledajte ga, ovo je naš kralj. Za njega se borimo. Samo želim to da se zna. Ovo su Barseks. Onda nam treba, treba nam king. Da li je to taj vojnik? Da, onda nam treba king. Treba nam katapult stvarno ovaj put. Znam da kao mim, ali ne, stvarno nam treba katapult. Ovaj put. I dva archera. I onda nam treba nešto što ima da izdrži. Knightovi su jako skupi. Jako su skupi. I nama to ne treba. Trebaju nam ovi. Jedan. I onda dva, tri. I onda nam trebaju nam ovi. Jer zašto da ne? I oni su dobri, drugari. I također nam treba jedan Jarl koga nemamo pare. Nemamo pare. Okej, ovo je postava. Bolje od ovoga ne može da bude. Ovaj služi... Oh no, ima da digne ovaj naš u vazduh. Već znam što ima da se desi. Ima da nas digneš, a... Pa kako baš našeg pogodi? O! Snap! Jel? Yes! Yes, nema veze ako ubijamo naše vojnike! We still do the stuff! We still do it! We are amazing! Oh no, ovo su Minotauri. Nije ni čudo što mi je igrit stalo 8000 ovde. 8000, trebaju nam archeri. Šta bi nam još trebalo ovde? Nešto što ima da nanese dobar damage. Yeah, baby! Mislite isto što ja, zar ne, a? Zar ne, drugari? Yes! Ali neka bude ovde. Yeah! Ovo ima da uspe. Ovo zovem... Nemoguće da uspe. Ovo zovem taktika nemoguće da uspe. Ne postoji šansa da ne uspe. Samo što ništa ovi ne rade. Toliko streljaca, ali ništa ne rade. Možda i uspemo. Možda i uspemo. Kralju! Kralj ima strelu u dupe, ali nema veze. Ti si amazing. Oh no. Ovo je patetik. Ne želim ni da gledam ovo. Fuck! I pola naše vojske je uspjelo ovdje da se zaglavi. O, ubili smo ga! Sviđa mi se. Ne, najozbiljnije. Ne znam gdje su ovi dobili diplomu da idu u vojsku. Ovo je katastrofik! Ne želim da tokujem about it. Trebaju nam Zevsovi ovde, drugari. Drugari, znam da mnogi kažu da samo koristim Zevsove jer su OP, ali to nije istina. To, drugari, nije istina. Možda sam stavio 4 Zevsa. Ali to nije istina! Imaju ove flying!
Ja, smokujte ih. Oh, snap, čoveče, povi nisu normalni. Treba mi 50 zevsa za ovo. Moram da sklonim jednog ovog. Yes, mini. Come on, baby. Znate da li imam za ovog? I klaber. Yeah. Hell to the Clubber King. Tako je, skrenite im pažnju, skrenite im pažnju. Pokupite ove gore, pokupite ove gore, ljudi. Ovo nije vežba. Ovo nije the drill. Dobro je, dobro je. Ostaje samo, ostala su samo dva. O, pogodio ga jabukom, oh my god, u nogu. Oh my god, pogodio njegu u jabuku. Pogodio i njegu u jabuku, molim. A pick the burn! No! Moraju da ubiju ove svrake ljude. Gde si tamo bacio? Šta si tamo mogao da vidiš? Šta si video tamo? Useless shit! Oh yeah, da vas vidim što ćete sada da uradite. Yeah, push! Brzo nove gore, brzo nove gore, brzo nove gore. Njih moramo, ne smiju drugi put da bacu ove njihove svrake ljude, čoveče. Jesu, nisu prije da ih bace. Ovaj mrtav. Yes. No! Yes, yes! Yes! Oh no, još jedan živ. Oh, fuck me. Drži se, drži se, buddy. Oh! Brada ti prelepi, čoveče. Mua! Mua! Tako je. Jabuka, moć jabuke je bila u tebi celo ovo vreme. Znao sam! Wuuu, ali ovo bilo teže, ali ovo izgleda još mnogo teže nego što izgleda. E pa sada ću ja da stavim scarecrows. Mislim scarecrow, bitches, yeah, fuck you. I to, i onda ima da stavim halfling. I pussy ass little bitch, ima da vidim šta ćete sada. Pa bacite vrane, nemojte da gledate. Fly, fly my birds, kakaaa. Svi znaju za tu taktiku, da li su moje vrane ljudi već mrtvi? Ne, ne, živi su, živi su. Oh yes. Yes! To, znao sam, znao sam! Sve što treba da uradite je da iskopirate protivnika ako je dobar. Oh yeah, oh yeah. A pa ker berbeder! Šta će sad uradiš? Wow. Okej. Znate, znate ono u ratu kada se, znate kada krenu u ratu da bacu jabuke i ne mogu da se poubijaju međusobno. Obožavam ovu igricu. I love it. I love it. Mogao bih ovako možda jedno pola sata samo da serim ti i gledam kako ovaj baca jabuke. O, ustali su, ustali su. Krenula je borba jabukama. Krenula, udari ga afro, čoveče. O ne, on je zaglavljen. On je stak, ali i ruke ti nisu zaglavljen. O ne, slučajno je to ovaj izveknuo. O, da pogu, da pogu, da ovaj što ima vilu. Sve ih je ispokovao, drugari, easy. Najlakša bitka ikada, učinilo mi se da je igrica zakovala, ali nije. Ko su ovi? Ok, nemam pojma ko su, ali... The frake! Frake. Moj brains danas ne radi kako treba. Tako da, ovo su frake, ako niste znali. Svi to znaju, drugari. Nemojte da blesavite. Zašto blesavite uvijek? Drugari, blesavite ponovo, majku mo, stavite like. Smešite like. Ako pomerim ovu partiju, imamo stavite like. Oh, snap, nisam znao da igram protiv kraljeva. Kraljeve! Drugari, ne važi se, ne važi se, okej, ova partija se ne važi. Drugari, ne važi se partija! Jer nisam dao nas ovog sve kraljevi. O, samo trenutak, možda si važi. O, važi se! Uuuu, važi se, drugari, znao sam od početka. Nema nazad sad. Ostavite like. Mislim da imam ideju, ima da stajem ovde i ovde jednog. I sada mi treba neka vojska, kao na primer... Kao na primer, zašto da ne, stavimo dva tu, dva tu. E, sada mi treba vojska. Sada mi tek treba vojska. Trebaju mi archeri. Ovako ovde gore. Please, krenite na dole. Zašto ste iskočili gore? Stavio sam vas dole da serite dole. Okej, ovi barem sere dole. Yes, pani dole, pani dole. Još malo, još malo. Još malo, yes! Yes, u redu. Ovi su se zaglavili, ali nema veze. Nema veze. Ovaj je heroj. Ovaj hobbit je heroj. Frodo! Drži se, Frodo. Još jedan! Come on! Come on! Frodo, da li se držiš? Dobro, držite se tu. Okej, ovo nije bug. Ovo nije cheat. Ovo je prosta taktika, drugari. Oh my god, ja sam genije. Najozbiljnije, drugari. Zovite me Kanye West. The genius. The lyrical genius. Okej, nisam baš lyrical genius. Ali sam genius. I to je dovoljno. Okej? Idemo sada, imamo Valkyr. U redu ima da stavimo do Valkyra. Pa da vidimo što ima da se desi. Dve vrane ptice ne mogu da se pogode. I izgubili smo, jer naravno, naš izgleda je poprilično... Pobedili smo, nice, okej, sljedeći level, what the fuck. Oma, daj igrice, zašto ponovo ovi? Ima ovde jedan da stavim, jednog ovde.
ovde jednog, ovde i ovde jednog, i onda mi trebaju puno stvari! Slonovi! I katapult! Yes! Yes, čovječe, ja sam genije, drugari, ne želim da se hvalim, ali sam totalno genije ponekad. Ovo ima da uspe. Ovi treba prvo da bace ove brodove. Jedan čamce, šta gora su drugari! Okej, čamci su bačeni! Sem jednog, ostao jedan čamac. Pa više nije ostao. Imamo strelce, imamo katapult, oni su naša podrška, kako su ovi umrli? Oh my, jel ja to vidim strelu u njih? Drugari ubili su sebe međusobno. Nemoj da ganjaš našeg mamuta! Ako je mrtav. Oh my god, zašto ga ganjaš, čoveče, zašto? Mrtav je već! Uspjeli ste, ubili ste ga! Prekinite da ga gađate više! Je li to to? O, vidim neko je skočio vamo. Mrtav je! Mrtav je, ima malo poštovanja prema njemu, ako vas ovaj jedan ubije. Ako vas ovaj jedan ubije! Kad god se rešite. Imate vreme. Nice! Drugari, ubili smo naše mamute. Svaka nam čast. Mi bolje ubijemo naše vojnike nego njihove. Samo želim da se zna. Okej, ovo ima da bude. Ovo ima da bude teško, definitivno. Mamut i 6 minotaura. Trebaju nam baliste ovde. 1, 2, 3 baliste. Treba nam nešto što ima da izdrži. Što znači 1, 2 ova minotaura. Takođe nam trebaju parasex. On ima da zaskoče sa strane. Oni su dobri, oni su agile. I drugari, znate na što mislim. I onda nam ovi trebaju. I da li imamo mi za jednog minotaura? Ne minotaura, nego slona. Jer imamo mamut, on košta sigurno 5000 ili nešto. 2000! Ovo je pljačka! Vrlo, trebaju nam strelci, trebaju nam jako puno strelci. Da li je ovo dovoljno? Ok, dovoljno je. I King! The Barrel Man! U redu? Ovo ima da bude jako teško. Ako ovi pogode moje, oh my god, ali ste vidjeli koja je tu preciznost? O ne, o ne, nemoj, idi tamo Minotaure, idi tamo, fajtaj se tamo! Ko je ovaj? O, je li ovo seljak? Nema veze, nema veze, odsvirao je melodiju naših ljudi i pobedili smo, zahvaljujući njemu, drugari. Svi u chatu napišite hvala gospodine Peasant Man i tvoje lepoj melodiji, ti si pravi MVP, drugari, majku mu, moramo da imamo malo poštovanja. Sada ćemo da imamo sukob svetova, 2 minotaura. Uga, uga, čeka! A bugala! Oh my god, ovi su... Oh my god, ovi su brutalni, idemo ponovo. Ja nemam pojma ni koji je moj ovde. Ne znam za kog da navijam. Je li ovaj crveni moj? Okej, za crvenog navijamo. Oh no! Navijamo za plavog, jer beri! Plavi napred! O ne, ovaj plavi zna sve, ovaj plavi trenira, ovaj kidu ili nešto. Okej, pobedili smo. Ko je pobedio? Pogledajte vi ovu pozu. Naš je pobedio, crveni! I mislim da je ovaj debovao. Jer je... Oh. Oh. Oh snap, drugari. Kad vidim ove valka, jer nikad nisam srećan. I'm not happy. Najozbiljnije. Imam plan. Stavljamo Frodo je ovde kako bi skrenuli pažnju. Kako bi ovaj prvi verac skočio odmah na njih. Zatim stavimo dve svrake vrane ovde. I trebaju nam strelci. Beži svraka vrano, već te imam. I trebaju nam... Oh my god, beži! I... Ahaha! Tako mi svega. Klikni desni klik i archeri. Trebaju nam archeri. Trebaju nam puno archeri. Ima tu da poubijaju moje, znam. Onda ovde malo archeri. Okej, moram da ih odvojim, drugari, jer ima da ubiju moje. To je poznata činjenica kod nas. Sada. Sad, please, okej, odradili su svoje, skrenuli su im pažnju. Pucaj! Pucaj! Svaka čovek je mrtav. Okej, strelci su mrtvi. Kako ću ovo da pređem? Ovo je neprelaživo! Yeah, svi su mrtvi. Fuck! 3 kinga, baby! Ovo da vas vidim što ćete sada uraditi, tako je. Maši, king. Maši, fly. Yeah, ne može tebi niko ništa. Imaš ti krunu tu na glavu. Oh my god, stvarno im ne mogu ništa. Oh my... Ho-ho-ho! King je OP, baby. Pogledaj, zvekruje našeg... Okej, to su samo kolena, druže, nemaš brige. Nemaš brige, dešava se. Treba da vidiš ove ostale, imaju svi... Šta je ovo ovde? Šta je ovo? What the fuck is this? Imamo 2 kinga, Scarecrow i Pristove da znate, blagostilju naše kraljeve. Oh my god, blagostiljite ih brže, please! Dobre, healuju ga, drugari. Gde je svrako men? Sunce li mu ja njegovo? Okej, tu je. Je li tu? Ne vidim ga da je tu! Okej, svrako men je mrtav. Healujte ga, healujte ih! Jer dolaze ovi radnici, oni su najgori. Okej, healuju ga, okej, zveknuli smo naše kralje, to je u redu, dešava se.
Okej, to je bitka, fight, znate, stvari se razrešavaju tu. Ne mogu da vedem da je ovo uspelo. Samo ga healujte. Easy! Sve što vam treba je jedan priz da vas bogosilja. I ovdje imamo katapult protiv katapult. Start! Naravno da moj promašio. Ponovo! Come on! Lala, lala! Sad! Yeah, baby! Speed! I am the speed! Wow, 10.000 migrica dala, 10.000 drugari. To not bueno, beži ratle! Not bueno, oni imaju kralja, oh my god, imaju sve najbolje vojnike. Imaju dva Zevsa, imaju i mi da stavimo dva Zevsa. I šta nam treba, šta je izdržljivo? Šta je strong? Kao ja, Minotauri. Minotauri, imam samo za dva, ozbiljno. U redu, ima da stavimo ovde jednog i ovde jednog. I onda ima da stavimo ove. I trebaju mi i Huffling, treba malo da sklonimo. Yeah, okej. Drugari! Nemojte brige, znam šta radim. Ovaj put znam šta radim. Moram da ih stavim ovako gore negde. Yeah, moraju sa strane da napadnu. Da skrenu pažnju. The distraction! Nemam pojma na što će ovo da liči. Ali uspelo! Uspelo je. Skinuli smo jednog Zevsa! Oh my god, uspevamo. Ali nisi trebao Zevsa da gađaš, trebao si ovog Minotaura. Minotaur is down! I repeat! Jel ova naši buldozi, mislim Minotauri? Oh, fire! Ubio nam je Zevsa. Pucaj. Oh my god! Jel još živ? Ne pomera se. Ali imaju svraka men! Drži se, slušaj me, ti si izabran od strane... Sad si ga napao, ne, stigla svraka do naše ove, fuck! Ovo bi trebalo sada da uspe. Slow motion! Pogledajte ga, drugari. On zna što ima da se desi. Okej, ovo je već mrtav. Oh my god, Minotaur je već mrtav. Imamo 4 baliste ovaj put. Imamo 4 baliste. Jel imamo... Ne, nemamo Zevsa. Koga gađate tamo? Koga gađate... Frano! You dead motherfucker. Koga napala ovo svraka? Pravi se mrtav! Yes, Frodo! Yes, nemoj ne ustaješ, tako ti svega dolazi kralj, ne ustaj! Okej, to je bila velika greška, mislim, pogledaj dok nas ima. To je bio trick, buddy! Chap! Chap card! E, Sara, kada bi jedan od vas četiri teo da opali, samo jednom, to bi bilo perfektno. Thank you! Pogledajte ga, drugari, nema pojma šta ga je strašno, pogledaj, ni koplje mu se nije pomerilo koliko je brzo otišao, to nema smisla. Sljedeći level glasi ovako. Imamo 6 Zevsa. Okej. Ja imam 10 vrane, da vidimo ko će sada da pobedi. Aha. Fly! To je slaba tačka inače na Zevsove, drugari. Nemajte brige, ja sam ekspert Napoleon. I kralj protiv kralja, bilo je krajnje vreme. The king versus the king. A temperde! Dum, taradum, taradum, bitch! Okej, moj pao dole. O ne, blok! Okej, jel to mač u tebi? Kako se tako bijete? Zašto ste tako, znaš, retardirani? Žao mi, ne postoji druga reč, sem ta. Kako si ga promašio tu? Bukvalno ispred tebe je! Yes, Victory, okej, nije ni bitno. Protiv koga sad imam posla ovde? Molim? Istraži! Wow! Wow! Nisam znao za ovo. U redu? Sada barem znamo svi imamo posla, a treba nam Zevs. Ne, ozbiljno nam treba Zevs ovde da ih zadrži. Kako će ovo da ispade, nemam pojma. Samo znam, kralj je tu da ih zadrži, da ne dođu do Zevsove. I Zevsovi su već mrtvi. I ovi su već gore, a okej. Okej, ovo nije dobro uopšte. A ovo nije, ne, drugari, ovo nije dobro uopšte. Kralju, jesi li živ? Push! Push for the lover of the Jesus Buddha! Push! Wow! Ima ih previše. Pokušaj broj 2. Oh, Jesus Christ. Yeah, ovo ima da bude. Kako vam ide tu, a? Okej, vitez je pao. Kraljevi se još uvijek drže. Teško je da nađem položaj da ih gledam odavno. Okej, ovo je dobar položaj. Bitno je ove sve da pobijem ovdje, to je bitno. Ostali ću samo još par komara. I naši su svi mrtvi. Pogledajte ga, ovo je još živo ovdje. Ne može da...
Ne može da ustane odavde. O, kralj je još živ! Okej, nije više živ. Okej, drugari, imam ideju, šta ako ovde gore, znate, stavimo svraka, men, people, da li će to da uspe? Jer znate, svraki mogu da idu svugde, za razliku od njih, oni moraju da idu po stepenicama. Yes, yes! I ovi gore ne mogu da dođu jer su sve smotani. Ovo je super taktika. Ovo je amazing, drugari, čak si ne šalim. Svrake! Wow, ovo se zove masakar. Jesmo li živi? Okej, mi smo živi. Jesu li oni živi? No, mislim da još neko dole diše. Okej, da, definitivno diše neko gore. Dole, zakopan. Ne mogu da ih ubiju jer su zatrpani. Ne mogu da ih ubiju jer su zatrpani, are you kidding me? Yes! Trebalo mi je malo duže vremena, ali easy! Easy! Bitch! Jel me zezaš, imam samo 100 protiv 2 knighta, okej. Jel mogu nešto da stavim? Mogu samo... Zašto ne mogu ovog od 60? Okej, mogu njega. Gle, ne mogu ovog od 60! Mogu samo jednog viteza da stavim, okej. Okej, neka vitez bude dole ovde. Nemoj da padneš, nemoj da padneš, zaglavi se tu negde, ON treba da padne! Oh no. Ima da padne tačno kod tebe, oh no, ima da se ubiješ, a? A, to je razumljivo. Come on, come on, padni, oklizni se, oklizni se! Oh shit, ne, fuck, ima da te ubiju tu! Drži se! Ti si zabran, yes! Come on, come on! Oh, oh, nemoj još jednom te udari, nemoj još jednom te udari! To, blok, blok! Udel, Patrik, leva stranica! Aaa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 
Jep. Ovo su pet mamuta. Baliste postavljene. Sada nam samo treba ovako da rasporedimo ove Frodoje. Tako je, da, tu. I tu, i tu, i tu. I da, jep, to je to. To je ta taktika. I Frodo skrene pažnju. Baliste dotle repetiraju. I to je to. Samo smo jednog uspjeli da ubijemo. To nije dobro. Please, repetirajte malo brže. Come on. Gađate mrtve već! O ne, ovo, mislim da ovaj stiže, mislim da ovaj stiže, ovaj levi stiže. I ovaj desni stiže! Nemojte da žurite, nemojte da žurite. Yes, yes! Svi su mrtvi. Ovaj se pretvara! Ima oko! Ima oko, gledajte ga! Fejkuje! Fake news! Ja, tako si mislio, ne možeš ti protiv mene fake news. Naravno! Slon na kuli, ovome, šta god da je, naravno, sećam se toga, svi se sećaju toga. Oboren je, dobro je, pao je. Brže, brže, dok se nije prosvestio, dok se nije prosvestio, come on, come on. Easy, sve što je trebalo je samo da padne sa druge strane. What? Prešao sam ga, pfff. Pa ovo je na easy ikada u celoj istoriji igrica. Inače, drugari, ovo je bila The Adventure kampanja. Također imamo i The Challenge, što pretpostavljam da je znatno teže. Tako da ako želite da snimamo i The Challenge, smešujte taj like i subscribe. Drugari, subscribeujte se, tako da malo fali do pola miliona. I kao i uvijek, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!